Aha. Ovo. Možda se ne vidi lako. Ima 20 lepo među vremena bilo pukla konekcija. Niste vidio ovo snimku. Evo, stavili smo i to reci dim. Snimi smo malo bliže. Evo, naša kartica. I tu se vidi da nema druge kartice. Ili šta da smo... To nismo. To je to. Ajde, samo još kod. Hermes. Hermes? Ne. Orinox? Pa, tamo... Eto već... Ako sam dugo. Znači, zamenjali smo ovaj kod. Evo. Mi to smo koristili na golf. Gde je ovo sad zamenjali jedan kod? A mislim se obraću možda poslije. E pa da. A, ovo smo gore. Mi smo gore. Znači ovu čitavu funkciju smo zamenili sa... Moguće je tolika ta funkcija. Nije to nije treba koristiti. Ima ono rete. Pa to je to ono dole, tamo smo ga podesili, samo nismo pozvali ispod nije ta funkcija. A, tako je. Kasno. Sad je kasno, prekidaj video. Treba engleski učitiš. Da. Znači, ovdje piše ozbiljno kod. Ja se... Znači, ovo je nekada bilo pozvano i to je funkcija ova koja je koristila PCLMap koja više ne postoji u kernelu, kao što se ovdje vidi da se on uopšte ne kompilira, a tu su oni kad su bacili taj novi kernel call jednostavno ugasili i ovo uveć izbacio panik i to mi nije radilo uopšte. Tako smo mi to izmenili i tako se koristi nova funkcija iz kernela koja je vmap sys i to je to. I ovo je funkcija koja samo meni izmenja s vremena na vreme. Da. To? Imamo screen tap jedan. Ne, tako mi ga dosta već. Mi smo sad sve još kada smo radili samo osnovno. I promenili smo
uđem u file. Mogu da ga... Wave radi. Jedino Orinoco. Znači ovdje je nekad stavio VNF. Ali sad mislim stavio. Pošto Ne mogu jedan kod koji je ništa. I još smo podistili. Mada tu ima neki osjećaj nismo ni morali da rešamo. I na tom. U njemu smo dodali samo f0 kao da bude ovaj. Zašto nije bolan? Nemam pojma. Zato što nam se može. U ovom fajlu možete kućati što hoćeš. Ovo je. Dobra, stani. Ne postoji to. Veliki.